zdravo. Ja odmah moram, ono što sam primetila, to je ordenje. Miroslave, možete li da nam pokažete na vašoj bluzici? A Boki, kako ti to komentarišeš? Znamo da si ti nosio u prethodnoj emisiji. Da, dobro, ovo kaže da Miroslav ima neka priča i meni se sviđa što je to. Sve što ima priča ja volim. Znaš šta, Boki? Pošto smo završili onaj prvi ciklus. Sad ja ovo smatram posebnim trenutkom ulazak u novu eliminacijonu, ozbiljniju fazu. Ja ovu košulju inače vrlo retko oblačim, a stara je jedno 20 godina. Vrlo je posebno onda za vas. Oblačim je vrlo retko zbog toga što želim da mi što duže traje. Jer je to rođendanski poklon od pre jedno 20 godina od mog dugogodišnjeg saborca i prijatelja Đorđa Balaševića. Da. Ali čekajte, ali Boki, evo vidimo i crvene cipelice, Miroslav crvene cipelice, vi u crvenom. Pa kakav je to styling danas, da ste se nešto dogovarali? Imaju i muške ovako. Evo da pogledamo. Imaju i muške ovako, samo da znate. Da li ste svesni da je prošlo tačno 6 godina od kada je počelo vanredno stanje, od kada je počela korona? Šta se sve promenilo? Koga pitate? Ajde, Miroslav. Pa nisam razmišljao jednostavno. Pa da li si svestan ili nisi svestan, to te pitam? Nisam razmišljao o tome. Čini mi se kao da je bilo juče po nekim sećanjima. Jeste, ne znam, taj period je meni nekako kao magli, znate kako, ja sam bio u pritvoru, u zatvoru kad je počela korona i ja sam bio svakako u izolaciji. Tako da ja taj lockdown i sve ono što se civilnom svetu dešavalo, nisam to osetio na taj način na koji ste svi vi doživeli. Svakako nije bilo prijetno, ali znate kako, ništa se ne dešava bez razloga. Nekad je pozitivan, nekad je nažalost negativan razlog. Šta koliko? Koliko se estrada do tada promenila? Znamo da su bile situacije da su neki pevači ostali bez novca, da nisu očekivali, da nisu imali svoju, kako se kaže, kasicu, prasicu. Baš je bilo nekih situacija tada. Miroslav nije bio bez novca, to znamo. Ne znam, zlato moje, ne znam. Da li si bio bez novca, pitate? Da li si ostao tada bez novca? U tom periodu. Pa mnogo dugo ja radim ovo, zato moram... Naravno, bre, to milioner u pitanju kako bez novca. Koji milioner? Pa ću ti otkrijem jednu stvar. Šta? Ja, Šta? koji je, iskreno govoreći, da ne bude baš skroman, jedan od najvećih legendi koji su hodali Balkanu. Tako je. Ja nikad u životu nisam imao milion. Nikad nisi imao milion? Ali ničega. Nikad nisam imao milion maraka, evra, dola, nikad nisam. Što? Kako to kad ti... A šta bi uradili sad da imate milion? Šta ja bi uradio? Da, evo i Miroslav i vi, šta bi uradili? Nemojte meni te milione kamione, molim. Školovo decu, kupovao nekretnine. A ćete malo sad možda da preštedite, s obzirom to evo kakva je situacija, videli ste u baš svetu. još da se vidi po meni. A vi, Miroslave? Džaba, mislim, ja i nemam neke velike prohteve. Nikad ih nisam ni imao. A zašto nisi zaradio, nisi imao milion, kako je mogla Lepa Brena da napravi milion i Saša Popović, a ti kažeš da si ih izmislio, to mi je onda ne bih ja pominjao imena, ima u pogonu ima mali milion ljudi koji kako su oni mogli, a ti da ne, onda si ti trošio. Kažem ti, školovao sam decu. Ma školovali oni? Ulagao nekretnine. Pa znači ipak si imao. Znači, i nekretnine su pare, srce moje. Boki, kakve situacije? Keša, milion, neče. Šta će ti keša kad imaš pošilj s ordenem, pardon. Tako da, evo, tvoj milion sada koji ima razlog. Ponekad pare su stvarno bezvredne, verujte mi. A da li pratite možda, da li gledate turske serije ili ste nekada gledali? Zašto to pitam? Zato što je u nedelju biti 490 godina vezano za Sulejmana Veličanstvenog, kad Ibrahim Paša zabao, što se kaže, nož u leđa svom prijatelju. Da li se te neke istorijske činjenice mogu preslikati na estradu, da ima takve situacije kada prijatelji jedni drugima zabodu nož u leđa? Ima. Ja ću da odgovorim na ovo pitanje. Samo je dam prednosti. Ne, ja... Da li si gledao Sulejman Veličanstven? Prvo, ja ne gledam serije u principu. Retko koju seriju sam gledao.
Film više volim. Više volim film i čak mogu sebe da svrstam u velikog filmofila. Tokom godine ne može da izađe nešto... Koji vam je omiljeni film? Ima ih. Ja volim takve filmove, recimo, kao što su, ne znam, Tri bilborda, Zelena karta, ne znam, taj fazon filmova. Moram... Što se tiče da je 490 godina, kako je... Ibrahim Paša zabao Kako je? Kako mu je zabao nož? Sad ja nisam gledala, ne znam nije tačno. Pa ja Mislim da ga je ja sam izdao- gledao, to je jedina turska serija koju sam gledao, iako ne ličim ni na Svetlanu Ražnatović, niti na Daru Bubamaru, stvarno sam gledao. Jer to je, ne, stvarno oni su gledali, pa čuo sam da su gledali, da. I prva je serija bukvalno bila napravljena po svim svetskim standardima. Drugo su u pitanju istorijski fakti, naravno da ima i fikcija, ali su istorijski fakti u pitanju. I što se tiče drugih turskih serija nisam gledao, a ovo sam gledao 10 puta. I evo sad jedan primjer, to sam prvi put onako izbliza i detaljnije gledao u zatvoru. Tako da sve se nekako povezuje sada ti odgovorom. Bi se složio da i danas se ponavljaju neke stvari poput toga za badanje noža u leđa? Ali ima neko koji tebi zabao nož u leđa? Meni su zaboli... Izvijenim, zato meni to malo, ja moram da reagujem. Meni to malo nezgrapno, što vi poredite ta istorijska dešavanja sa dešavanjima u našim domaćim. Naravno, to je neuporedivo način. Malo mi je to nezgrapno, malo mi je bode uši zlato. Jasno. Srce moje ima, danas postoje, ja imam jedno minimum 10 primjera na Ibrahim Paša u mom životu, tako da ja imam 10 svojih Ibrahima koji su mi zabavljeni. Možeš li jedan primjer, evo Dobro, da nam svi kažeš? ih imamo. Nešto što je tebi bilo najteže do sad. Pa deo njih i ne poznajete, to nisu ljudi iz javnog života, to su ljudi iz privatnog života, prijatelji, porodica, članovi porodice, ljude koje sam ja stvorio, ljudi kojima sam dao sva i svašta, tako da ljudi iz privatnog, emotivnog, partnerskog života, tako da ima puno takvih primjera. Boki, evo sada kada kažeš o partnerskog života, kada govorimo o ljubavi, to je uvijek lepa tema. Kakav je tvoj ljubavni status i što ti misliš o ljubavi danas? Koliko je teško pronaći pravu osobu u današnje vreme? Realno je teško. Ja, što se tiče mog ljubavnog statusa, to i generalno ne pričam na tu temu previše. Samo mogu da kažem da nisam single. Teško je da nađeš srodnu osobu zbog toga što u ovaj materijalistički svet, naročito mi koji smo javne ličnosti, treba da pazimo, čuvamo i negujemo ako nađemo pravu osobu pored sebe, zbog toga što mi nikad nismo na čisto da li je neko sa nama zbog toga što nas voli, iskoristili zbog toga što smo neka imena i prezimena. Jel bi nam otkrio evo samo ukratko neki poklon koji si dobio da je poseban za tebe od partnera? Nešto što je bilo posebno. Što ja više sebe ne vidim ovdje dalje. Evo jedno pitanje. Imam ja još jedno samo da završim za kraj. Kakva je situacija sa Anom Nikolić? Da li ste se čuli i šta misliš danas o njenoj veridbi? Prošlo već nekoliko dana. Ja sam rekao što se tiče veridbe da čestitam, a jeste, čuli smo se sinoć i radimo na taj duet, a pored dueta sa Anom Nikolić sutra ćemo objaviti još jedan duet. Da li ti je možda rekla kako je zdravstveno stanje Raleta? Mislim da je dobro.